Luksi, ajme. Plus 18. Ono kad shvatiš da je cura pored tebe, pa ne. Orgazm. Pakiću ponedelje. Top. It's so fabulous. I... Where is my... Čebe? Ho, ho, ho. Ajmo. Ono je tvoj kanal, pokloni se toči. Evo ti si pitanje, kako se rekao radio intro za video? Nikad nija, to sad da vam kažem. Evo Luka i ja ćemo. Samo ćao svima. Da, mora Zorana svoje ćao svima u videu. Izvoli Zorana. Ćao svima, dobrodošli na Unin kanal. Danas za vas snimamo Never Have I Ever. Niko nije očekivao ovu četvorku. Niko nije očekivao ovu četvorku, ali desilo se. Imate na mom i na Lukinom kanalu druga godina. Snimili smo još dvije. Na Lukinom smo samo on i ja, na mom smo Lazy, Luka i ja i na Uninom smo svoj četvoro. Na Lazy bi dobili još jedno. Ali nema kanala. Uglavnom, imamo flašu belog vina. Imamo četiri čašice šotove. Sipali smo vodku u flašu. Ljudi, imamo vodku. Imamo večeras ovaj žurku, pa ne bismo baš da se prepijemo pre vremena. Tako da, pravila ove predivne igre su, ako smo nešto radili, pijemo, ako nismo... Uglavnom, never have I ever, i to svakakvih pitanja će da bude. Ali ne možeš od njega nikada. Što toliko voli da sere i da kjenja? Pitala sam Unu juče, on priča, bre, kad spava. On je već popio. On je, tebi ja treba puno da sipam. Čekajte, još jednom da vas pitam, znači kad nešto jasmo, samo ćutimo i popijemo. Da. Ili možeš i da obrazložiš ako... Dobro, da, da, da. I poklopimo sa ušima i budemo sranjeni. Ko će da pita? Ko ćeš ja ili ti? Neko voli da priča. Dobro, evo, ćeš ti da čitaš. Ako Luka bude čito, vada će. 100%. Nikad nisam pišao u javnosti. Ubit ćemo se ko ćurke. Malo manje sipajte, previše ćemo piti. Da, a meni naš... Malo manje sipajte. Pa nemoš vino, jebuće. Piješ vino. Treba na konoba. A što meni svaki puna iše na spela? A tako, tako mi se ruka opusti. Slučajno. Ovdje mogu čak i klip da ti dam na mikrofon, ako piješ. Nikad se nisam istetovirao. A to je glupo. To si ja ti to namerno uradio. Doslovno. Doslovno si namerno. Doslovno, je? Doslovno. Doslovno. Doslovno popi sam! Ne sad niko ne pije od nas, nego ti poštovanaš. E, točno! Evo ti pošteno! Neću! Ali vidi! Devojka moja cijela istetovirana. Mogu ja sljedeću, ja se nikad nisam ne tetovirao. A hoćete li sam? Ali ja čitam, vidi, piše Never have I ever. Ajde bolje tako. Imam bolje ideje, svako po jedno. Znači svako po jedno, ja sam ono... Ne bi jasno da ćemo mi svi troje sad tetoviram ješ. Vi mi namještate od kako me znate. Ne, a ne kona čita. Aj ti Zorana, H, čitaj. Nikada nisam ispalio nekog za dejt. Ovo je žlup, je Zorana njegov volja matku. Popih. Zato što znam da ispalio. Nije bitno, bitno je da Luk spije. Ja je pišao tome juče. Vi kao niste ispalili, mar se tamo. Bitno da Luk spije, nije bitno je dobro i loše pitanje. Ispričaj tu priču. Ljudi, slušajte ovo. Otkad je postao ovaj face up popularan, kaj je postup? Šta je djedito? Uglavnom ribe djedito i u facu i nisu iste. I ja nisam znao da to postoji. Ne, face up. Nalepeš doslovno tuđe. To je bilo prije nekih godina i pol. Ja još nisam bio u toku da ribe to koriste i sad dopisivao se s nekom djevojkom na Instagram i šutra dan se dogovorimo da se vidimo. Ja došao. Ne prepoznajem djevojku, vidim neka gabelj, neki... Ja otvaram prozor. Da, ovo sam baš ružno rekao. Otvaram prozor i kažem ime te djevojke. Manje atraktivna djevojka, okej? A ne, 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 brate, razumiješ, uđeš na Instagram. Okej, manje atraktivna djevojka. Ne izgleda kako izgleda na Instagram. I uglavnom ja otvorim prozor i reko po imenu i ona se okrene. I reko ti si, ona kaže da, i ja sam obratio i otišao. Nisam nikad više, ja bi je blokirao sam. I onda se probudio. Ajde, Zorana, dalje. Sada je moj red. Ajde, vozi. E, nikad nisam... A ne, to je za mene, čekaj. Pa koji kurac kad sam ja sve? Nema veze, samo čite nešto sočno i zanimljivo. Da, da je ono kontroverzno. To je ta ekipa kontroverzna.
Nikad nisam koristio tužu četkicu za zube. Jesam, ja uninu redovno. Nisi nikad? Brate, mi otišli, aj ono ti su. Kad smo na zrče bili, ja nisam kupio. Dobro, okej, to je drugo, mi se voli. Mi se voli. Kako ćemo se ubiti kačurke? Zorana, malo sam ti... Ne! A ne, da služuješ, ti si njemu. Najstariji, ja si treba najšući. Ovo su mi dve čaše. Ma je. Ne, jesam, četiri. Nikada nisam napravio fake Instagram. Ja ga imam i dalje. Nisam. To je ono girls thing. Baš girls thing. Ha, popila, gutkaj! Rekla sam ti! Daj, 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 gutkaj si popila, Zorana, next. Bravo, odi primjer. Normalno, ne s kim da se ljubim bre na ovom brodu. Ja neću, ja ću samo da sipam. Nikada mi nije ispod telefonu, već za šolju. Meni je to i poprala sam. Čekaj, mama isto. Sad se sjeća manjicu. Prvi dan, htio da kucam poruke i da pišam i sam bup. A što se ikad zanimalo, znaš, imam shit content, tupo mi je u WC školi u momentu. Služite kao shit. Ti nemaš kanal, mezo. Ima drugi. A ne imaš shit content. Ali ima drugi kanal. Slušaj, doma meni je u čučavac upao. To je nekako. To je još gore. To je nekako. To nema. To je baš, da. To da ga ostaviš dole i da budiš iskriti. Ali čekaj, koliko ima brojeva? Ima 73. Sorry, continuous. Čekaj. Dirty. Aj, dirty. Eto. A vidi koliko ima brojeva, onda sam kažem, imam broj i to bude. Sedam. Popi smo bocu vina već. Ha, nikada nisam imao trojku. Što, zašto mene si izgleda? Nisi potrebio pivo. Ajde. Luks pije. Ajde, ajde. Ajde, leži, nemoj se rubiti. Ajde, popi to. Mama, lašu. Ajde, da ne popijemo jednom u životu. A šta vas dvije nećete popiti, jel? Ja nisam, naravno nismo. Ne privlačim. U trojku u školi sam mislao. Sigurno. Kao... A si izvinio mami za trojku u školi, da? Pa da, ja sam joj rekao da sam rođen s pet. Ajde, Luka, reci broj. 24. Što nisi rekao 27? 24. To svi pijete. Ja ću odmah popiti. I ja ću odmah da popiti. Pa reci! Čekaj sam nikako da ga obrazložim na srpskom. Nikada nisam imao seksualni san o nekome drugom dok sam bio u vezi. Da sanjaš ili kao sanjaš? Nemoj ih fantazirat, sam popi. Pa ja ništa ne sanjam, tako da ne. Ne, ja sam prvi put sad ovaj... Nikad nisam sanjala seks. Nemoj srat. Nikad nisam sanjala kao... Zapravo šta ti, Luk, se sad praviš ne? Nisam. Nisam stvarno. Okej, nismo mutani, okej. Ja spam pored čoveka, sanjam o nekom drugom, idi. A kao u vezi si i sanjaš nekog? Da, kao, ne sanjaš, nego prosto fantaziraš. Ne fantaziraš, nego sanjaš nekog drugog frajera. Nije fantazira, nije sanja. Nisam ja nikad prije nije imao djevojku. Jo, Mica. Mica, mala Mica. Mica. Dobro, on ne smije, on ne smije reći. Nije, on ne smije, i da je ne smije reći. Ne smije, jer će ga ubaciti u ovu vodu, ostaće na ovom braču bolu gde smo, nem boj. Zamislite da je Lut popio. Nisam. Na reci broj. 13. 13. Ja pijem, sipaj mi odmah. Nikada nisam... A kako kažeš flashed? Da... Šta? Da ti je neko pokazao svoje golo tijelo. Ono ne, nego da ti kao pokazao, ali kao, mislim, ovo može da bude i slučajno i namerno i... Nikad nekog nisi pokazao sebe golog. Pa ti pa da ti je nešto ispalo. Možda li je sad zavidao? Nikad mi nije ispalo. A pogledaš u fazonu kao na blicer da si video nešto ispalo, razumeš? Da! Meni na rođendanu, to svi živi znaju, ispala cijela sisa i to završilo svim novinama. A povratit ćemo. Slušajte ovo ne znate. Ja mrtva pijena. Ljudi, treba nam nova boca. U momentu gde mi pevaju pesmicu, ono, okupili se svi, u tom momentu se to dešava i ja skontam, namestim i na mikrofon mrtva pijena kažem: ako je neko ovo snimio, samo da znate, nije moja sisa. Iconic. Nikada nikome nisam poslao golu sliku ili... Da nisam nikad nisam. Ili ne, ja nikad nisam, to mi je jedini flex. Pa ja jedina, ja jedina. Nemojte da kopate gdje je to, nema. Nikom sa našeg govornog područja, nema. Sad kad se javi futbalerčić. Dobro. Sa našeg govornog područja nema. Habla Espanjola. Ja habla Espanjola. Dobitem broj 27. Sonio Marija. U kao čurke ćemo da se raznesemo. Never have I ever lied about leaving the club early.
kao boring as shit. To je smaran, to je drugi broj. Daj drugi broj. Čekaj, nemamo više vin. Popili smo bocu već. Daj, to je Zoran. Roko! Never have I ever gone skinny diaping, šta je to? Diaping! Upao ga u moru! Skinny diaping za početak! Skinny diaping! Evo ti telefon blamiran se. Nikad se nisam kupao go. Da. Ne u kao! U moru! Može u rijeci. Druže, ja sam iz Crne Gore, normalno da jesam. Smo se kupali zajedno golika? Ne, još. Ja sam evo, možete sad skinula kupaći kod... Pauza da donesem drugu bocu vina. Šefe, može boca vina, snimamo. Dule! Jesi se kad kupo gol u moru? Pop jednu. Otvori usku. Sam se okrenuo. Gazar. E, gle sad ovo. Čekaj, nemamo šta da pijemo. Nisi, možda stvari možda jesi. Tane, nemamo šta da pijemo. Nisi. Nisi, nemam da nisi, ovo samo njih dvoje piju. Aaaa, šefovski. Da. Zahvaljujemo. Thanks, vrlo ste ljubazni. Imate li ošte manje čaše možda? Ili ima manje? Ili ima? Se nema. Okay, su velike, baš. Da, ono mi najmanje. A ti ajde, dečko. Okej, okay, reci mi da ti je cura bez da mi kaže. Nikada mi se niko nije sviđao u ovoj prostoriji. Pa i vas dvoje treba da pijete. Što? Što? A dobro, ja ću popit. Ja neću. Bitno da se piješ, da. Još tri pitanja i mrtvi smo. Nikada nisam uhvatio roditelja da imaju seks. Ja jesam. Ja, ja mama, ovo nikad nije znala. Ali nekada... Evo sad će da zna. Znači na kurijeru ona uhvatila roditelja da imaju seks. Bila sam jako mala, ali mi se bilo jasno. Ja nisam. Nije znao da je to bio seks za njega. Posla je skapirala. Ne, ovo ću iseći, ali bila... Ajme... Ja kao roditelj. Pa jes, ne, 18. Plus. Sad kad bude neka glupa. To je bilo, dalje. 41. Nema. 21. Ima. 5. Čekaj, 41. Aha, ima. Dosadno, dalje. Ko je ti rekla? 5. Idi na dirty. A ukucaj samo dirty. Ti si gledala cijelo vrijeme ove. Naravno. Ja sam zabavna osoba za razliku od Luke koji ide na regular. A nisam znao da imaju dirty. Aha. Dirty. To su moje godine. Dirty. Nikad nisam spavao s nekim čije ime ne znam. Ne. Nisam. Ono kad shvatiš da je cura pored tebe, pa ne. Mi, ali kao, čekaj, saznao sam posle toga ime, na primjer. To sam nekoj. Ne, dok si spavao, nisam znao. Aj, reci jedan broj od 1 do 31. I odgovori na pitanje, ako si radila, piješ. Okay. Nisam koristila lisice ili nešto slično u kravetu, popijaj. Dajte joj flaš. Čekaj, evo ti flaš. Pukni iz flaša. Dođi vamo, javi se. Molim što samo dodajemo ljude u video. Dođi sjedi pored nas. Da piješ na... Joj, čekaj. Kako se zove ovaj dječ? Moram slike urediti. Dule! Daj još jednu čašu, molim. Čekaj. Nije problem. Ekskurzija. Znači radimo never have ever. Okej. Aha, dobro. Znači ovo sve van ide. Cijel život je vani, nema veze. Slike sam išla. Ovo je vane, unutra. Ovo je čašasti. Dule, reći jedan broj od 1 do 31. Ako si radio, piješ. 26. Čekaj, stani. Stani, stop. Mi smo inače popili bocu za 10 minuta. Nikad nisam imao seksi nickname, imaš Dule, aj piješ. Seksi nickname? Seksi nickname, ne. Ili dao nekom seksi nickname? Da, znam. Kao, tedi, moj tedi. Dedi. Piješ, aj. Dedi. Ne, nisam. To mi je jako odvratno. Ne daš to i dečima nikom. Mislim, dječi, daj s vama, nikom ste davali neka. Ne. Dajte još par čašica. Da ti uhoda. Što ti njega zoveš Lux? Da, stvarno, što ga zoveš Lux, a ne ljubav? Ne zove me Lux. Nego, kak te zove? Kako te zove, sve vreme te zove Lux. Nije to za javnost. E, pa onda pije, ajde. Pa kako nije te zove, Lux? Sad si mi zove. Lux je bilo jače. Luxić.
smo počeli. E, nisam ja majicu. Ovo je za klip Zorana, ovo će jedi me jače. Svi da mi pomakne momentu. Isuse Bože. Nikada me nisu uvatili dok imam seksualni snošaj. Kako mi šuvati ili vidio? Da te neko gledao video, ušao u sobu. A gdje nije? Ne, gdje su se spavali pored mene. Pa što ti dođi nije? Gdje nije? Sam se pravi da nije skužen, okej. Pa ne to. Kao, hoće li joj neko reći? Ubi koliko sam... Who's gonna tell her? Who's gonna tell her? Bljak. Dalje. Ko je tebi dao palicu? Nikad nisam bio u sex shopu. A bio kao kupovo ili samo svratio? Jedno je! Ali nikad nisam, samo sam svratio na sekundu. Ništa nikad nisi kupio sve. Ništa, nikad. Šta je to ovdje? Šta je to? Pa čemu žene služe? Nama ne trebaju ovi... Preparati, imam drugo sprda da sam ga čitao. To je zato što ste mladi, kad budete stari shvatit ćete. Koliko ti imaš godina? Dona 97 godišnje. Imam starijeg momka, razumiješ? Koliko stariji? 43. Uuuu! Mislim, ima čovek 43, nije da imamo 43. Pa nisam okopirao, pa normalno, pa nisam mislio da imaš 43. Zato ide u sex shop, uuuu! Sada mi ti rekla nešto. Hani, znaš se potiču u ponedeljak, da Don kaže da ovo nije istina. Kim K, ajde, reci broj. 12. Uf, ovo je za cure žešće, ovo nema veze s nama muška, nikad nisam fake orgazm. Ma dobro. Evo ga. Pa dobro. Kuna ne smije. Ne smije reći, ne smije reći. Iza, stvarno. To je možda ranije. Logično. Aj ti popi za svaki slučaj, ako ne možeš da se sediš. Lažiš svakako, 7. To je već bilo. 26. Nikada nisam googlao seks poziciju. Kako mi je... A kad sam bio kidara? Da vidiš kako izgleda. Uglo si pi! I ti isto piješ. I svi pijemo jebo mamu, svi smo 2012. prvo na Google porad. A ne znam, nijesam googlala pijem. Googlala baš... Pa si googlala. Svašta sam znala. Ja mislim da najbolje svođi stane. To bi sad... Da ne bi rigali. Pa, ja se slažem. Snimali smo iz 20. Mislim da ih došla. Mi trebate šminkama. Ne, ja trebam joj na šminka, kako će joj na šminka? Aj, mogu, re, napio sam se te čurka već. Pa gledaj, 5 sati. Odjavi video. To bi bilo sve. Ako ova epizoda skupi... Stop. Ljudi, završili smo, ne možemo više da pijemo. Možemo. Mislim, možemo. Ali bez kamere. Rade neke stvari. I jo. Ništa. Nemoj me gaći. Čekaj da izgovori. Aha, izvijem. Prljavo, prljavo. Igram si na kvaru. Početak klipa. Luks, jebi me jače.